Pa sigurno jedno 90% ljudi na Instagramu dorađuje svoje fotografije. To je sad, još da kažemo, tako postalo i trend. Yes. Sumnjam da iko objavi neku sirovu fotografiju. Ja i prva ne objavim sirovu. Da. To je ono što smo i govorili, znam kontu osobu u pozadni čisto, jer mi ne izgleda tako baš najbolje, pa da ja to upotpunim sebi kako da mi fotografija izgleda. Tako da ja kažem da i ja, znači, dorađujem te fotografije. Ali što ti smatraš, koliko je to zapravo problem? Koliko to utiče na same korisnike?